Možemo da počnemo. Poštovani članovi i zamenici članova odbora, narodni poslanici, otvaram 33. sednicu Odbora za ustavna pitanja i zakonodavstvo. Sednici prisustvuje ukupno 10 članova i zamenika članova odbora, pa konstatujem da postoji kvorum potreban za rad i odlučivanje. Saziv za sednicu sa predlogom dnevnog reda i materijalom poslat vam je na mail i unet je u sistem elektronskog parlamenta. Za današnju sednicu predložila sam sledeći dnevni red. Usvajanje zapisnika 29., 30., 31. i 32. sednice odbora. Davanje mišljenja Ustavnom sudu povodom inicijative za pokretanjem postupka za ocenu saglasnosti odredaba člana 10 stav 1 tačka 18 i člana 56 zakona o igrama na sreću sa Ustavom Republike Srbije. Da li ima predloga za izmenu i dopunu dnevnog reda? Ukoliko ne, stavljam na glasanje predloženi dnevni red. Ko je za? Zaključujem glasanje. Za glasalo 10, protiv niko, uzdržan niko, konstatujem da je odbor utvrdio dnevni red. Pre prelaska na rad i odlučivanje po utvrđenom dnevnom redu, predlažem da glasamo o usvajanju zapisnika sa 29., 30., 31. i 32. sednice odbora. Dobili ste tekstove navedenih zapisnika. Da li ima primedbi na predložene tekstove zapisnika? Ne. Pošto nema, molim vas da glasamo o navedenim zapisnicima. Ko je za to da usvojimo zapisnik sa 29. sednice odbora? Zaključujem glasanje. Za glasalo 10, protiv niko, uzdržan niko. Ko je za to da usvojimo zapisnik sa 30. sednice odbora? Zaključujem glasanje. Za glasalo 10, protiv niko, uzdržan niko. Ko je za to da usvojimo zapisnik sa 31. sednice odbora? Zaključujem glasanje. Za glasalo 10, protiv niko, uzdržan niko. Ko je za to da usvojimo zapisnik sa 32. sednice odbora? Zaključujem glasanje. Za glasalo 10, protiv niko, uzdržan niko i konstatujem da je odbor usvojio sve navedene zapisnike. Prelazimo sada na rad po utvrđenom dnevnom redu. Prva tačka dnevnog reda jedina, davanje mišljenja Ustavnom sudu povodom inicijative za pokretanje postupka za ocenu saglasnosti odredaba člana 10 stav 1 tačka 18 i člana 56 zakona o igrama na sreću sa Ustavom Republike Srbije. Ustavni sud je dostavio Narodnoj skupštini zahtev za dostavu mišljenja povodom inicijative za pokretanje postupka za ocenu saglasnosti odredaba člana 10 stav 1 tačka 18 i člana 56 zakona o igrama na sreću sa Ustavom Republike Srbije. Dopisom od 20. oktobra 2023. godine Vlada je uputila Narodnoj skupštini mišljenje povodom navedene inicijative za pokretanje postupka ocene saglasnosti. Imajući u vidu nadležnost odbora za ustavna pitanja i zakonodavstvo, koja je utvrđena članom 48 i 242 Poslovnika Narodne skupštine, uz ova dokumenta dostavljen vam je i predlog mišljenja odbora Ustavnom sudu povodom predmetnog postupka koji je pripremljen u skladu sa mišljenjem Vlade. Otvaram diskusiju po ovoj tački dnevnog reda. Da li se neko javlja za reč? Ne. Zatvaram diskusiju. Ko je za to da odbor uputi Ustavnom sudu mišljenje u tekstu kako glasi? Zaključujem glasanje. Za glasalo 10, protiv niko, uzdržan niko. Završili smo rad po utvrđenom dnevnom redu. Ja želim da vam se zahvalim na predanom radu u Odboru za ustavna pitanja i zakonodavstvo svim narodnim poslanicima. Voljela bih da su ovde i poslanici opozicije, zahvalila bih se i njima. To je sve bila politička borba i ničeg ličnog. Nadam se da smo svi tako shvatili, nije bilo. Želim da se zahvalim sekretaru odbora i stručnoj službi, da nije bilo vas, ovaj odbor ne bi mogao da funkcioniše na pravi način. Svima želim uspešnu izbornu kampanju, borite se argumentima, borite se snagom volje da Srbija dalje ide napred. Hvala vam svima, zaključujem sednicu i zahvaljujem vam se na efikasnom radu.